Trenutno na PP ugovorima od 1200 imamo samo 20 radnika, radi se o privremeno povremenim poslovima koji maksimalno mogu da traju 120 dana, gde radnicima neće biti plaćen godišnji odmor, bolovanja, to sad da ne pričam ja zakonske odredbe, ja sam pravnik, ali to je... Vi ste dužni da primenjujete zakon, koliko se razumem. Ali mi idemo dalje od zakona, znači plaćamo im i noćni rad i isti iznos zarade kao i stalno zaposleni i zaposleni po ugovorima, tako da apsolutno ne razdvajamo te radnike od naših radnika. Imamo kolektivne godišnje odmore, znači ovi radnici koji su sad praktično na PP ugovorima preći će na ugovore, ako to zasluže, opet kažem, i ako budu produktivni. Znači nije trajno? Nije trajno, naravno, bit će prebačeni na ove ugovore pre godišnjih odmora, kada idemo svi zajedno na godišnje odmore, tako da apsolutno neće biti oštećeni. U ovom trenutku mi moramo da prikažemo pozitivno poslovanje, da radimo, da plaćamo doprinose i da radimo kao i svaka privatna firma, i to je neki sistem ulaska u neke druge, da kažem, aranžmane, ugovore, stalni radni odnos. Trenutno imamo problem oko stalnog zapošljavanja, ne možemo ovde da u stalni radni odnos primamo ljude iz jednostavnog razloga što država pokušava da optimizuje fabriku, da taj broj stalno zaposlenih ne raste. Da, to vama stoji nad glavom, jer neke stvari, s obzirom se državna preuzeće, ne može Vladimir Ilić i menadžment da donese odluku, već pogledava kao onima koji su i do sada pomagali. Naravno, naravno. Gledamo da optimizujemo fabriku, da, kažem, posluje na realnim osnovama i da tako spremimo fabriku za neku buduću privatizaciju, učinimo je što primamljivijom za naše partnere, a verujte da se svako uplaši od broja radnika koji je ovde prisutan. Neke mnogo ozbiljnije kompanije posluju, da kažem, svetski lideri sa dosta manjim brojem radnika, i to je nešto što, opet, o čemu treba da razmišljamo. Ovde smo otišli daleko u zaštiti radnika, o njihovim uslovima, ali evo, kažem, stalno nam je neki mač iznad glave taj broj radnika u administraciji. Tu apsolutno nismo imali nikakva primanja, čak šta više i taj broj se smanjuje, ali je ogroman broj da bi to nekako mogli da rešite. Mislite bezbolno da to rešavate. Tako. Da li je bivše pitanje da li se duguje neka zarada? Apsolutno je bivše pitanje. Ovde zarade idu u dan tačno, što je ogroman pomak, i mislim da su i radnici pre svega sa tim zadovoljni. Uvek plata može da bude i veća ako njih pitate, ali i tu smo... I ja sam privatnik i znam kako je.